Dobar dan, dame i gospodo, ovo je Život u trendu. Danas ćemo podeliti radost sa našim paraolimpijcima koji su za Srbiju doneli zlatne i srebrne medalje. Bolje ćemo ih upoznati, vidjet ćemo gde i kako treniraju, a bit ćemo u prilici i da vidimo kakvi su uslovi za život ovde u domu za odrasla invalidna lica na Bežanijskoj kosi, gde neki od njih još uvek žive, a neki su živeli, a neki samo treniraju u krugu ovog doma. Evo tu smo malo da vidimo kako naši paraolimpijci vežbaju. Borba, da li se može prohodati? Ti to vidiš kao da, ja to suštini ne vidim. Imam osjećaj da smo narod koji prihvata rizike. Ovo je moja kuća. I onda sam ostao u invalidskoj kolici. Na to je jako težak period. Ovo bi bilo u stvari vaše stepenište. Ne vidim ja da je kopio, ne vidim nikako gde je padat. Ovde na ovom terenu treniramo. I naravno važno je ljubav. Jeste usamljeni? I da oni misle da je to dolina suza, dolina plača. E, ovo biste mogli da shvatite kao jedan stadion i sportsko borilište. Ne znam da li vam to u potpunosti tako izgleda, ali odavde stižu medalje za našu zemlju i meni je veoma drago što sam ovde pored osvajača olimpijskog srebra, Draženka Mitrovića. Draženko, čestitam. Hvala. Žao mi je što nije zlato, znam da si postavio svetski rekord. Nažalost, eto, nije zlato, ali i ovo srebro sija kao zlato. Ali koliki je svetski rekord u metrima? 32,97. Draženko, da li je naporno trenirati kada si u kolicima? Pa jeste, svakako. I svakom sportu je naporno raditi. Prvo što iziskuje mnogo rada i truda. Ja sam već 10 godina u atletici, od toga sa trenerom Vlastimirom Glubovićem, selektorom, radim 7 godina već. I radimo, znači, koliko je naporno, to dokazuju i podignute težine. Meni je lični u bench pressu 220 kg. Wow, svaka čast. Znači, to mali broj ljudi u Srbiji može da se pohvali sa tim rezultatom i tokom podignutom kilažom. Kaži mi, je li imaš uslova za rad? Kakva ti je ocena? Ili bi vam trebalo napraviti nešto bolje? Znate kako, ja kad sam kretao da radim, to su bili očajni uslovi. Znači, sad je bolje kudi kamo nego ranije. Ali još uvijek je to nedovoljno da bi se preveli vrhunski rezultati. Ti si već donosio za našu zemlju olimpijska odličija. Tako je, iz Pekinga imam srebro i sad opet sam srebro uzeo. A imam ukupno 19 medalja osvojeni, ovo je 19. sa evropski, svjetski i paralimpijski igara. Svaka ti čast. Kaži mi, da li je pažnja javnosti i možda nekih, da kažem, organa državnih tek sad s pravom došla ili ste i pre toga s vremena na vreme dobijali pomoć? Pa, znate kako, ja ne mogu da ne pomenem Ministarstvo omladine i sporta koje je stalno uz nas, vladu Republike Srbije koja je donijela uredbu, sad je zakon o nacionalnim priznanjima, o nagradama, to je mnogo potpomoglo sportu. I u redovnom programu i kod nas, svakako da nije toga, bio bi veliki problem. Još uvijek je nedovoljno što se tiče ovako uslova, vidite, kakvi su, to je problem, ali s obzirom kakvo je stanje u državi, ne može se ni očekivati sad nešto previše. Kaži mi, molim te, koliko dugo si ti već u kolicima? Ja sam u kolicima već 23 godine. Kako se to dogodilo? Ranjavanje iz vatrenog oružja, nesrećan slučaj. Znači, igrali smo se klinci preko puta. Bilo je dizanje krova na kuću i mi smo se na ulicu igrali preko puta. I čovjek je pucao i nesmotreno. Bio je metak u cijevi i tako me pogodio. A on je pucao da proslavi? Pa da, on je proslavio, metak bio u cijevi, nije obraćao pažnje i tako je pogodio. Da. Jednostavno, i onda sam ostao u invalidskoj kolici sa nekoj 10 godina. Strašno. Koliko ti je vremena trebalo da počneš da se baviš sportom, da prosto pobediš tu svoju nesrećenu situaciju? Pa trebalo je dosta vremena. Prvo je bila rehabilitacija, pa borba, da li se može prohodati tamo, kao i svi. Da. E, onda kasnije sam krenuo da se bavim sportom. Prvo sam trenirao košarku u kolicima, poslije toga sam prešao na atletiku. Selektor Vlastimir Glubović me našao u jednom mitingu međunarodnom u Zrenjaninu.
predložio mi da ozbiljnije počnem da radim, da napravim rezultate i eto, napravili smo rezultate. Svaka vam čast. Svi sportisti i uopšte svi ljudi koji se bilo čime bave zapadaju u krizi i pitaju se mogu li čemu ovo, da li mogu da idem dalje, mogu li bolje. Da li se kod tebe dešavalo neki put da... Pa nije mi se dešavalo još da želim da odustanem, ali bilo je teška situacija, teško je podneti to. Mm-hmm. Prvo mora jaka glava da bude da psihički da bi podneo. To je velika sodricanja, veliki napor, svi trpe. Bukvalno se živi kao terenac. Trpi familija, trpi, sve to trpi. Jedna ti si donedavno ovde živeo, pa si se preselio u svoje stanje, tako? Ja sam ovde 12 godina bio u domu za odrasle invalide i dosta su nam i oni pomogli što se tiče ovog terena da sredimo i uradimo to. Si se odlučio da tu budeš, da to da olakšaš svojoj familiji ili si prosto to dobio? Jednostavno, ja nisam svoj prvo, ja sam iz Banja Luke. I onda kad sam došao ovde, tako bilo mi jednostavnije da dođem u dom. Nisam imao uslove dok nisam sredio sad uslove privatno, imam stan svoj, tako sa suprugom živim. U kojoj meri si samostalan, u kojoj meri mora neko da ti pomaže u svakodnevnom životu? Kako izgleda tvoj obični život? Pa 80% sam samostalan možda. Eto, neke stvari ne mogu, jednostavno ne mogu negdje gdje imam te arhitektonske barijere da priđem, a ostalo uglavnom sve mogu, vozim kola bez problema. 80% sam samostalan. Da. Mogu da kažem, sigurno. Dobro. Holesterol, masnoća koja značajno ugrožava zdravlje, ne nalazi se samo u krvi. Ima je i u jetri, crevima i mozgu. U krvi se nalazi u vidu čestica lipoproteina koje se kroz krvotok transportuju u druge delove organizma. Postoje dve vrste tih čestica, LDL, koje su manje gustine i u njima se nalaze loše, nezdravije masnoće, i HDL, gde su korisne masnoće velike gustine. Lekari smatraju da se sklonost ka gomilanju loših masnoća jednim delom nasleđuje. Svi oni koji u porodici imaju muškog člana obolelog od bolesti srca pre 50. godine života i ženskog člana porodice koji je imao iste probleme pre 60. godine, treba da se podvrgnu merenju nivoa masnoće u krvi odmah posle puberteta, zbog rizika da se srčane smetnje i njima ne dogode. Ritam daljih kontrola odrediće lekar. Osobe čija porodična anamneza nije opterećena ovim bolestima, ispitivanjima treba da se podvrgnu posle treće decenije i da ih ponavljaju redovno. Kaži mi, je li teško? Čujem 220 kila podižeš u benču. Pa nije, sad nije trenutno, ali inače zna da bude jako teško, pogotovo kad se radi veliki objem. Kad se radi, ajde, 220 kila kad se dođe u taj špic, jeste teško, ali lakše se podnosi nego veliki objem kad se radi. Kad se, na primjer, radi osmice ili šestice sa 170 i tako. Dobro, evo tu smo malo da vidimo kako naši paraolimpijci vežbaju. Da. To se zove snaga. Golube, jel ponekad posustanu ili nikada nema odustajanja kod naših paraolimpijaca? Pa kod mene nema posustajanja. Od starta sam ih naučio ili s njima se dogovorio da ja nikad ne odustajem od zacrtanih ciljeva, a ciljevi su uvek najviši jer treniram najbolje ljude. Kad su me posle Željkove zlatne medalje svetskog rekorda pitali što se ne radujem, kad je Tanja bacila svetski rekord, što se ne radujem i tako dalje, svi se drugi radovali, sem nas nekoliko sportista, pa možda se raduje onaj ko kupi lutriju ili uplati loto pa dobije premiju. Mi se za to spremamo i kad postignete to zašto ste se spremali, napravite taj svetski rekord, oborite svetski rekord, osvojite zlato, pa zato smo i radili. I 15 minuta traje euforija i onda ja sam samo rekao idemo dalje, ima sljedeća disciplina, i tako je bilo, iz discipline u disciplinu i iz pobjede u pobjedu. Koliko oni svakog dana treniraju dva puta dnevno, je li tako?
Pa uglavnom je tako, ovaj, pogotovo u pred paraolimpijskoj godini i u paraolimpijskoj godini kad imamo svjetska prvenstva, mi svake godine imamo neko prvenstvo, da li to je evropsko, svjetsko ili paraolimpijske igre na 4 godine. Postoji neka pauza, da kažemo neka pauza 10 dana, negdje to je ovaj period sad poslije takmičenja i mi već uskoro krećemo u pripreme za svjetsko prvenstvo za Lyon i trenira se uglavnom 2 puta dnevno. Kriza je kao i u svakom sportu, kao i u, na kraju krajeva većini privrednih grana, ali kaži mi, ti si ipak uspio da kupiš stan od sporta. Pa jesam, može se reći da sam uspio od toga da uzmem i da se skućim, ono što kažu. Znači od premija koje si dobio na takmičenju? Može da se živi od toga i da se ima nešto ako ste u vrhu. Uh-huh. Samo ako ste u vrhu. Znači ja sam pomenuo koliko medalja stoji iza i koliko rada. Eto, tako jedino može. A dok ne dođete u vrh, vrlo teško je. Ja ti želim sreću u tvom sad samostalnom životu i u ljubavi i u braku. I evo, možda bi bilo lepo da damo jednu poruku. Ja imam rubriku u emisiji koja se zove Recept za srećan život. I mislim da bi baš bilo lepo čuti od tebe koji si takvu golgotu u životu prošao, a i da osvojio tako velike rezultate, da nam kažeš šta bi taj recept bio. Pa recept za srećan život, mora da budete sami srećni. Tako malo je potrebno da bude čovjek srećan. Znači jednostavno, morate misliti pozitivno. I pozitivno će i biti. Znači jednostavno ne treba razmišljati o nekim bespotrebnim stvarima, jer jednostavno život je jako kratak da bi se razbila glava od nečeg bespotrebno. Znači treba uživati u životu. Ti to vidiš kao, da, ja to u suštini ne vidim. Imam osjećaj da smo narod koji prihvata rizike. Ovo je moja kuća, na to je jako težak period. Ovo bi bilo u stvari vaše stepenište. Ne vidim ja da je kopio, ne vidim nikako gdje je padat. Ovdje na ovom terenu treniramo. I naravno važna je ljubav. Jeste usamljeni? I da oni misle da je to dolina suza, dolina plača. Tanja Dragić, čestitam ti. Hvala. Zlatnu medalju na paraolimpijskim igrama u bacanju koplja. Da. 42 metra i... 51 centimetar. Bravo. Da, lični rekord i novi svjetski rekord. Pa si očekivala? Jesi išla na to iskreno, da ćeš pobediti? Ja sam i bila rekla pred da ja sam i bila inače imala svoj svjetski, moj svjetski bio. Rekla sam da odbranim i da osvojim svoje novo, da osvojim to zlato i da, mislim, da budem najbolja. Inače, spremala sam se za ovo. Ceo svoj život, bukvalno 24 sata živim samo za sport i za ovo, tako da negdje sam stvarno iskreno očekivala, bila sam spremna. Da se od malih mnogo baviš atletikom? Pa ja se, ne atletikom, mislim, trenirala sam ja i košarku i odbojku i fudbal, igrala sa društvom, ali od srednje škole, od 7. razreda sam baš se posvetila atletici. Koliko dugo imaš taj zdravstveni problem da si slabovida? Pa to je meni od skoro od rođenja, 2., 3. godine, meni to tako krenulo naglo. Pa sam imala dosta i operacija i velikom borbom, moja majka i ja smo imali baš dosta problema i morala sam donositi te flastere da bi koliko toliko se ne vidi na meni, ali taj vid, to ne možete zaustaviti, to prosto tako je. Tako je stanje, mislim, ali nadam, ja uvijek govorim, morate biti optimisti, će biti bolje, tako da, eto. Ja postoji neka operacija koja bi mogla da se podeliš? Iskreno, nisam ništa gledali, niti nekako zadovoljna sam ovako kako jeste, tako da ne bi baš nešto sad trenutno da riskiram bilo šta da... Sportsku ali vidjet ćemo. Ma ne mislim sportsku karijeru, nego eto vidi, ako bude jednog dana može nešto i uradim. Da. Daj Bože. Da, pa dobro, pomislila sam ako nešto ima, a možda skupo košta, možda bi se našao neko ko je human i ko bi iza toga stao. Ja zaista, jer zdravlje je nešto neprocjenjivo. Sve ostalo je, ljudi kada su zdravi misle da ima 1000 stvari smeta, 1000 stvari im je potrebno, ali ljudi ne svataju da je zdravlje najvrednije što vi možete da imate. Kad ste zdravi sve možete, kad niste zdravi onda zaista sve shvatite da je život zaista jako kratak i da ga treba iskoristiti na najlepši mogući način. Ti ovdje imaš
svoje prijatelje koji vežbaju tu zajedno sa njima, da. Treniraš ovde da, u okviru ovog, da kažem, dvorišta, doma za invalidna odrasla. Da, ovo inače, što možete vidjeti, moje bacalište. Aha. Ako se možete nazvati bacalište, ako sam rekao sam mali fudbalski teren ka vamo, eto, tu sam ja osvojila prvo svjetsko zlato na Novom Zelandu, evropsko zlato i svjetski rekord u Holandiji i evo sad zlato na paralimpijskim igrama i svjetski rekord. Da, kaži mi, je li ti ovo dovoljno i da se zaletiš i da baciš ne, maksimalno? Ne, zato ja i bacam iz pet koraka jer inače, pošto je mi slabovi, ja baš imam dosta problema sa to nekom koordinacijom i onda ne možemo da ovdje radimo ni taj zalet. Videli ste se na takmičenju kako bacam i bacam u patikama tu, tako da kao vamo, mislim, eto, to je moje zaletište, moje, mislim, ja ga volim onako kako baš jesti, sad ću. A jesi išla negde bolje. Na stadion, da li imaš mogućnosti da možda treniraš negde na stadionu, možda će to sad ova olimpijska medalja da ti omogući? Pa ja se iskreno nadam, vidjet ću. To ne zavisi od mene, zavisi i od trenera i od drugih ljudi, tako da nisi, ne zavisi samo od mene. Ja sam i trenirala, inače u sredovnima, bila sam juniorska državna prvakinja u višeboju, tako da ja sam se uključila i bila sam u redovnu školu, tako da nisam ja ništa sa osobama i sa slabovidima. Prosto moje želje i moje poruke bila da ja budem sastavni normalno naravno, zdravo osoba kao i sve ostalo, ne da se na meni nešto primeći. Tako da sam se ja tako i ponašala, da. Ljudi nisu ni videli, niti sam ja pokazivala da ja ne vidim. Prosto ja prećutim i oni meni kaže, ti to vidiš? Ja kao, da, ja to suštini ne vidim, ali kao, prećutim i samo kažu nastavim prosto. Pa dobro, pretpostavljam da je veliki problem kad se zaletiš i kad vežbaš ako ne vidiš. Pa da vam kažem, ja na levo jako slabo, baš jako slabo vidim. A kad se vi radite koplje, leva strana, vi bukvalno idete bočno na levu stranu, ja ništa ne vidim. I ovaj, i prosto, i po, kako recimo bacam ljudi po ljudima, po publici osjetim kako ide koplje. To mi je bilo čast da je u Londonu pred 80.000 ljudi da je stvarno bilo, svaki hitac koji je išao daleko, oni su i kad je se palo onako daleko, oni su se oduševljeni, tako sam ti ja. Ti praktično i ne vidiš gde je palo. Ne vidim ja gde je kopio, ne vidim nikako gde je palo, tako da sam ja baš bila onako presjećena kao bilo dobro, taj naravno kažem dobro. Ali ovako nisi krupne građe, a tako daleko baciš. Dobro, pa ja sam više, kopljašice nisu baš previše krupne, ali opet nekako čovjek ja sam mršava dosta za kopljašicu. Da, čovjek bi opet zamislio kako tako jedna obična sitna devojka tako da, lepo ne, pa, baca koplje. Zato što eto, vodim računa o ishrani, prosto 24 sata živim za to i za tim. Nama je sastavni deo treninga i da se dosta trči i da se dosta radi brz sprint. Radi se teretana bez snage, ne možete ništa tu. Tako da ima svega, ima skokova, tako da eto ja sam više vodila računa o tome da, jer ako se ja ugojim ili bilo što, ja neću moći da iznesem trening, jer pošto treniram ovako tim uličicama i onda ne možete da, ne može telo da vam trpi toliko. Je li sad nešto studiraš? Da, upisala sam ove godine fakultet za sport i fizičko vaspitanje u Beogradu. Tako da eto sad mi je to velika želja da se baš tome posvetim jer mislim da je ne samo vrhunski sportista već bilo koja osoba ili sa invaliditetom ili bez obrazovanja jako bitno. Tako da to je meni jako jedna velika stvar kojom će baš da se posveti. Dobro i važno je da jednog dana možeš nečim drugim da se baviš. Pa naravno, meni je želja, vek nije meni, ne, pa nije da vam nešto kažem. Danas imate rezultat, sutra da ga ne napravite, apsolutno više ne postojite. Ali jel imaš stipendiju za ovo čime imamo, se baviš? Imamo, da. Prošle godine draži. Od svjetskog prvenstva kad sam uzela zlato, tako sam i dobila. Da li je to dovoljno za tvoj svakodnevni život? Pa da vam nešto kažem, knap je. Da, da se sve isplate račune, pošto ja tu pazim na tu ishranu, red bi bilo da kupim sebi neku hranu i da ne jedem svašta. Hraniti se zdravo dosta košta. Je jako puno košta, to mogu iskreno kažem, ali to je sve kad imate neki cilj, neprocenjivo je. Ili dalje sa mamom živiš? Sa roditeljima, da, živim. Sa majkom, ocem, dva brata i snajkom. Pa dobro. Tako da su oni meni najjača podrška, oni su meni onako, uvijek su bili uz mene, tako da eto, oni su mi onako i ne najjača podrška, nego su mi bukvalno deo mene su i svakodnevno su vidjeli kroz šta sve prolazi. Meni se desilo na evropskom prvenstvu ove godine da Austrijanka baci super rezultat u prvoj seriji. Preseče. I sad, ali bilo je baš hladno, a meni inače bila sam povređena, bukvalno preseče vas, pošto je jaka konkurencija.
Ja sam u toj prvoj seriji odmah odgovorila i ona se više nije sastavila. Oni imaju 10 puta bolje uslove, oni imaju baš onako nevjerojatne uslove za razliku nas. Mislim, ja sam, nema što sam jače spremnija od njih, ja sam još psihički mnogo jače od njih. Desilo se, bilo to isto na sad u Londonu i da je bacila u drugoj seriji, da je novi svjetski rekord, da je počelo slavlje, publika i sve. Devojka je skočila na svog trenera, počela da raduje, da kao oni su već pobedili. I trener njoj kaže, možeš ti kao preko 40. A meni moja trener, vreme je, ajmo sada. I prosto to je bio taj trenutak kada ja znam nje, znam prosto da moj trener veruje u mene i da sam spremna i kad sam bacila, prosto se devojka više nije sastavila i Ruskinja nju prebaci, Ruskinja je prebaci u šestoj seriji, a ja ponovo prebacim ove. Divno, i postaviš svjetski rekord. I postavim svjetski rekord, dva puta, mislim tri ili četiri hita su više preko svjetskog rekorda, mog starog. Tanja, pitala sam Draženka, zapravo on mi je rekao da se eto preselio, da je srećno zaljubljen, a kaže mi da li si ti zaljubljena, da li imaš dečka? Ne, da svi će biti otkazna. Pa dobro, naravno, tek imaš 21. Pa 21, polako. Ja sam se više posvetila sportu, malo više da studijama i uživanja, tako. Pa dobro, hvala Bogu, bit će i to. Hvala. Vidjet ćemo polako. Ti si sada veoma srećna, zahvaljujući ovome i ja iz tvojih reči vidim optimizam pa, i tako i bio, treba. Uvijek je bio. Šta je tvoj recept za srećan život? Poruka našim pa, gledacima. Isključivo male stvari, da isključivo uživaju malim stvarima sa dragim ljudima, nebitno gde su, da se smeju, da se vesele, da prosto budu optimistima koliko god je to crno oko njih. Prosto optimizam je i da rade ono što vole. Ma koliko god je to trajalo 5 minuta tokom dana, neka rade ono što vole zaista i neka rade na sebi prvenstveno jer su oni najbitniji. I prosto da se smeju, da budu srećni, da budu društvo ljudi koje najviše vole. Divno. Tanja, puno ti hvala i još jednom u ime svih gledalaca emisije Život u trendu čestitam ti zlatnu medalju na paraolimpijskim igrama. Hvala. Puno. Sve najbolje. Hvala. Idemo dalje. A sada naša nova rubrika Šta su vrline, a šta mane nas kao naroda. Verujemo da ćemo, ako ih uvidimo, postati bolji pojedinci i kvalitetnije društvo. Poviti, komunikativni, gostoprimljivi, voli da oprostimo, volimo zabavu, volimo da, u stvari, prema svima koji nisu s nama smo onako opušteni, eto, to su nas sve vrline. Koje su nam mane? Mislim da me najveća mana što mnogo verujemo u teoriju zavere i mnogo verujemo, i ovako skloni smo demagogiji, znači drugim rečima, kogod nam ispriča neku priču koja nam odgovara, mi u nju poverujemo. Kad bismo bili malo više kritični prema stvarima koje čujemo i malo više spremni da prihvatimo neku ličnu odgovornost za stvari, mislim da bismo daleko doterali. Ali da li imate osjećaj da smo ponekad bahati? Ne, kao narod nemam taj osjećaj. Možda ima bahatih pojedinaca puno i to je neko pitanje nekog lepog vaspitanja i nečega što nam pojedinačno kao ljudima često nedostaje i gde bismo mogli puno da poradimo. Ali kao narod nemam taj osjećaj, imam osjećaj da smo narod koji prihvata rizike. A prihvatiti rizike u životu jedna, ja mislim, vrlina, a ne mana. Spremni smo na velike rizike. To nam se često onako obiju u glavu i u ličnom odnosu sa stvarima i narod, kao narodu, ali mislim da je to dobro. Biti iz ovog naroda i biti Srbin ima svoju onako jednu ozbiljnu dobru stranu, a to je što si drugačiji od svih ostalih. Željko Dimitrijević, čestitam vam medalju, čestitam vam olimpijsko zlato. U stvari, prvo smo sa vama pevali Bože pravde na paraolimpijskim igrama, pa su posle došle nekoliko dana kasnije ove druge medalje. Kakav je osjećaj? Osjećaj je prelep. Znači, ja sam prvi put ove godine na paraolimpijskim igrama na tako velikom takmičenju. Ove godine sam u junu postao evropski prvak i sada sam to sve kompletirao na tako velikom takmičenju, bacio sam svjetski rekord, to je ujedno bio prvi oboreni svjetski rekord na paraolimpijskim igrama u Londonu, prvi hitac je bio svjetski rekord. Divno. I tako da sve su se kockice složile pred 80.000 ljudi, pred takvim navijanjem, da. Prelep je osjećaj. Da, rekli ste mi da ste fascinirani koliko u Londonu zapravo ljudi prate paraolimpijske igre, da je to izjednačeno po popularnosti i posvećenosti sa svim drugim disciplinama i takmičenjima. Jeste, rekao sam i stojim iza toga, međutim, čak možda ovdje u Srbiji to zvuči malo neverovatno, na
Na olimpijskim igrama je bilo praznih stolica i praznih mesta, sad na paralimpijadi nije. Čitav London živi, ne znam kako je u drugim gradovima Engleske, ali najverovatnije da je slično, čitav London živi sa ovim paralimpijskim igrama, potpuno isti tretman daju kao i olimpijskim igrama. 80.000 ljudi bude prepodne i još 80 drugih gledalaca popodne na stadionu. Ja sam imao tu sreću da je moju disciplinu propratilo čak, da kažem, 160.000 ljudi. Ja sam bacao u prepodnevnom terminu, karte ima za prepodnevni termin i popodnevni termin. A drugih 80.000 ljudi je himna, odnosno ceremonija proglašenja bila u večernjim satima. Divno. Proneli ste slavu Srbije, dakle, pred baš velikim brojem. To se kod nas ni na fudbalskoj utakmici ne dogodi. Mi toliki stadion nemamo, Marakana nikad nije puna, na Marakani možda stane 50.000 ljudi, onda je to čisto poređenje radi. Kad se bavite bacanjem čunjeva? Što se tiče bacanja čunja, to je disciplina koja ima samo u paralimpijskom sportu. To je za ljude koji imaju povredu vrata i nemaju pokrete u prstima. Znači, nema u redovnom programu. Ja već duže godina bacam na našim republičkim sportskim igrama, ali to nije bilo ozbiljno. Ozbiljno se bavim negdje oko 2 godine, zahvaljujući našem treneru i selektoru Vlastimiru Goluboviću, koji je na jednom od naših takmičenja uvidio da taj rezultat može na međunarodnom planu da ima neku težinu, a onda je naglo, na ozbiljnim trenizima 2 puta dnevno i pripremama došli smo do toga da eto sada sam vlasnik svjetskog i paralimpijskog rekorda. Divno. A kažite mi, Željko, koliko dugo ste već oboleli? Koliko dugo vaš problem traje? Nisam obolio, ja sam nastradao 90. godine u junu, 6 dana nakon srednje škole, skokom u vodu. Ja sam iz istoče Srbije, skako sam u reku i polomio vrat. I od tada sam korisnik invalidskih kolica. Živim ovdje u domu za odrasla invalidna lica, stanar sam i ovdje na ovom terenu treniramo. Koliko vi sad imate godina? Ja 42. mi, 71. godine. Znači, vi ste već dosta dugo u tom stanju. Yes. I kažite mi kako je to sve teklo. Rekli ste mi da se tek 2 godine unazad zapravo bavite ovim sportom. Jeste li se bavili nečim drugim? Kako ste provodili, mislim, svoje dane? Sigurno je to bilo teško iskustvo da se susretnete sa takvom povredom. Ma problem je bio u startu. Ja sam do povrede igrao fudbal. A onda, naravno, interesovanja su morala igrom slučaja i činjenicama koje jesu da se promene, jer najveći problem, najgore po osobe sa invaliditetom je nakon povrede klonu duhom. Ja nisam nijednog trenutka klonuo duhom, ja sam se bavio atletikom rekreativno. Kako izgleda uopšte vaše bavljenje sportom? Pa evo, vidjeli ste, znači ovo je disciplina čunj koju ja bacam. Sad na republičkim sportskim igrama je još moja dijagnoza baca kuglu i baca bombu. Jer mi ne možemo disk, koplji, kuglu da držimo u ruci. Da koordinišete. Jeste. Kugla je manja nego ovi što su im zdrave ruke. Znači, da kažemo, paraplegije i kvadriplegije po dijagnozi tačnije. Dobro, znači vi niste nijednog trenutka klonuli duhom? Nisam. Ostali ste, u stvari pretpostavljam da je taj sportski duh jako važan. Pa naravno da jeste. Znači, kažem, moramo da ostanemo jaki i da izvučemo maksimum iz sebe. Da li je to u sportu ili u nekoj drugoj delatnosti, svako treba da pronađe sebe i da sebe 100% da bi ostao zdrav, jak i da živi punim plućima. Kako je reagovala vaša, da kažem, porodica? Rekli ste mi da ste iz malog mesta u Srbiji. Da li su se javljali rodbina, rođaci, prijatelji, su sad ponosni? Da li ste lokalni heroj postali? Pa jesam, ja sam iz istočne Srbije, iz Homolja. Ljudi su tamo oduševljeni, znači oni nikad nisu imali tako nešto, paralimpijca pogotovo, ni olimpijca ni paralimpijca. Za njih je ovo prevelik uspjeh, čak se i za moje mesto Ribar je sad mnogo više priča u kraju. Pozvan sam da obeležim dan opštine sad 25. septembra u Žagubici i to je za mene čast i prelepo je što se uopšte u Srbiji priča o paralimpijskom sportu i što to više nije, da kažemo, na neki način malo to ne tabu tema, da je sramota. Jeste usamljeni? Nisam, nikad bio. Imam dosta prijatelja, imam
rodbine, bilo je tu i ljubav, bilo je svega, nikad nisam usamljen i to mi ispunjava. Brojne supstance u namirnicama utiču i na naše emocije, kažu neuronutricionisti, čijih se savjeta o ishrani pridržava sve više ljudi u zemljama zapada. I to ne samo kada su u pitanju stanja umora, neraspoloženja ili iscrpljenosti. Prema savjetima ovih stručnjaka i radost traži određenu hranu. Kada smo srećni i zadovoljni, treba da jedemo isključivo voće i povrće. U takvim stanjima naše telo je poletno, hormoni sreće su na visokom nivou i osjećamo se dobro u svojoj koži. Zdrava hrana će održati balans dobrih materija i učiniti da lep osjećaj potraje. Ali ih držiš u fioci. Ovo je moja kuća, na to je jako težak period. Ovo bi bilo u stvari vaše stepenište. I naravno važna je ljubav. I da oni misle da je to dolina suza, dolina plača. A naš vodič kroz dom za odrasle invalidna lica na Bežanijskoj kosi biće Željko Dimitrijević, osvajač zlatne medalje i svetski rekorder u bacanju čunja na paraolimpijskim igrama. Željko, da vidimo kako živite. Ajde, rado. Rado ću vam pokazati, čast mi je. Ja sam igrao slučaj ovde u ovoj ustanovi stanar broj 1, 97. godine sam došao i u knjigama se vodi kao stanar broj 1. Ovo je naš internet i kafe klub. Aha. To je rađeno kroz jedan projekat da omogućimo našim stanarima koji nemaju mogućnosti, nemaju kompjutere u sobama, da mogu ovde da koriste dobro usluge interneta. Ovde vidite slike koje su nastale na našim unazad održanim likovnim kolonijama koje radi Udruženje stanara doma. Aha, to znači? Ja sam 7 godina bio predsjednik udruženja. Dakle, neki od vas se bave i slikanjem? Ima stanara koji se bave slikanjem. Nisu to sve osobe sa invaliditetom, tu dolazi renomirani akademski slikari. Mm-hmm. Znači, svake godine u augustu održava se likovna kolonija. Ima kreativna radionica za izradu nakita, gde isto naša članica osobe sa invaliditetom dosta toga rade same, različite ogrlice, narukvice, minđuše od poludragog kamenja. Inače, ove slike su na prodaju, je li tako? Jes, sve imaju cenu i ta sredstva služe u udruženju da se realizuju jednodnevni izleti van Beograda, da se obilaze manastiri za aktivnosti, neke koje ne može, koje ne finansira ministarstvo rada i socijalne politike. Bez da škripe sredstva, onda mi tu uskačemo, udruženje uskače sa sredstvima koje obezbedi prodajom radova koji su nastali na našoj likovnim kolonijama i u kreativnim radionicama. Ovo bi bilo u stvari vaše stepenište, da tako kažem, ili tako? Za sve vas koji se krećete uz pomoć kolica. Pa jeste, ovo je od izuzetnog značaja za ovakvu ustanovu i jedino je te vrste uopšte u Srbiji, čak mislim da je u istočnoj Evropi. I mnogo znači, pogotovo nam je puno značilo za vreme bombardovanja i za vreme restrikcija dok su bile. Jer u slučaju kad ne rade liftovi, onda smo mi na neki način zarobljeni ko na prvom, ko na drugom spratu. A ovdje imamo uvijek tu opciju da možemo da siđemo i izađemo kad su kvara ili kad je nešto, ili ne daj Bože, vanredna situacija, požar i to. To je slikala devojka iz Makedonije koja ne može ama baš ni malo rukama i slika je rađena ustima. Znači četkice u ustima i tako je, tako slika. Tako da ta slika ima posebnu težinu i specifična je. Evo recimo ova slika košta 3540 dinara, dok ova košta 5000 dinara, usuđujem se da kažem da je ovo jako dobro mesto da se, recimo, kupi poklon za svadbu ili za useljenje, a da se samim tim pomogne aktivnostima stanara doma za odrasla invalidna lica ovde na Bežanijskoj kosi. Vidim da su zidovi prepuni slika i zaista ima fenomenalnih. Jesu i mnogo bi značilo, znači svaka prodaja bi mnogo značila. Mi smo do sad imali veliki broj izložbi i sve je to ulje na platno i slike imaju, kažem, posebnu težinu što su neke rađene ustima, svaka ima svoju priču, jeste, baš tako. Da, svaka čast.
Kao što ste primetili, ovog meseca emisiju Život u trendu obeležavaju sportisti, tako će i recept za uspeh u ovom izdanju doći od nekada uspešne sportistkinje Alise Marić, najbolje srpske šahistkinje, koja je danas ministarka omladine i sporta, a šahovsku karijeru započela je kao vunderkind i prvu turnirsku pobedu zabeležila u 9. godini. Bila je najmlađi šahovski majstor uopšte, ali to nije sve. Nakon što je diplomirala na ekonomskom fakultetu, tu je i doktorirala i karijeru nastavila predajući marketing na Fakultetu za kulturu i medije Megatrend univerziteta. Uvek je važno obrazovanje, uvek je važno poštovati prave vrednosti, negovati prave vrednosti. Mislim da mladi moraju da ulažu u sebe i uopšte društvo da ulaže u mlade i da će prave vrednosti uvek izaći na videlo. Znači, škola je važna i važna je posvećenost nekom poslu. Da bi se uspelo, mora se biti uporan, istrajan, to važi za sport i za bilo koju drugu oblast. Znači, i naravno važna je ljubav, da se radi ono što se voli. I uspeh će doći. Ovo je naš dnevni boravak i ovdje je čajna kuhinja tu. Provodimo vreme, gledamo utakmice, pratimo sport, serije, dešavanja. Jel uspate da se dogovorite šta se kome gleda ili ima neki raspored? Većina ljudi ima i po sobama televizore, znači to su privatni televizori, klima uređaje. Ovdje ono je čisto zajednička prostorija za druženje i ko hoće zajedno da gleda. Ne žalim se, ovdje imam dosta veliki krug prijatelja sa strane van doma koji dolaze, kojim izvode, sa kojima izlazim i ne žalim se. Dobro je. Da. Evo nas pored još jedne vrlo lepe i ozbiljne slike. Juan Mirovsko platno. E, a sada idemo kod mene u sobu. Željka Dimitrijevića, paraolimpijskog šampiona u bacanju čunja, u sobu ovdje u domu za odrasla invalidne lica na Bežanijskoj kosi. Željko, rekao si mi da ovdje nema ničega što liči na bolnicu ili stacionar, osjećaš se kao kod kuće. Tačno, ovo je moja kuća, ja živim ovdje i ponašat ću se ono, kao da sam u kući. Evo, ovo mi je jedan suvenir koji sam donio iz Londona, to su nam dozvolili svim takmičarima da ponesemo, što smo imali u sobama u olimpijskom selu. E, ovo su tvoje priznanja. To su neke od nagrada koje sam osvajao na ovom što sam rekao, znači na ovim turnirima koji su se dešavali kod nas ili na republičkom nivou ili na gradskom nivou. Ima ovdje i malo medalja. Ali ih držiš u fioci. Pa dobro. Nemaš gdje da okačeš toliko medalja, napravio bih kao tapet. Ima, ipak ova ima, ova što sam sad donio ima posebnu težinu. A, nju nosiš pored sebe. Pa trebalo je da okačiš dok smo dole vežbali, ali svejedno i sad je. A, ovo je s olimpijade. Ovo je ta sa što sam je osvojio. Divno, divno. Molim te, stavi je oko vrata. Hoćeš da ti pomogne? Nije problemo. Možeš sam. Kaži mi, Željko, dok stavljaš ovo olimpijsko zlato oko vrata, koliko si samostalan, možeš da funkcionišeš? Pa dosta, neću reći da sam potpuno samostalan, dosta sam samostalan, mogu da izvršim transfer, znači krevet, kolica, kolica, krevet, kolica, automobil, mogu sam da se oblačim, što je jako bitno, jako malo imaju posla oko mene. Možeš i da se obuvaš sam. Da, patike mogu, čarape ne mogu, jedino što ne mogu, znači sam, to je, ne mogu da obujem čarape. U letnjem periodu mi i ne trebaju, tako da to nije dobro. Da. Dobro, kaži mi, pošto si imao tu tešku povredu kičme, vrata, slomio si vrat skokom u vodu, kad si bio 18-godišnjak, koliko je vremena trebalo da uopšte počneš da se krećeš? Šta je prvo krenulo, da uopšte možeš da pokrećeš ruke, jel? Pa najteže je bilo, znači, onaj period adaptacije, znači da shvatimo da neke stvari se više neće desiti nikad. Ja imao sam tu nesreću da nastradam, ono, kad sam počeo da živim punim plućima, kad sam završio školu, počeo sam sve, osjetio sve čari života na nogama, sve lepote, a onda je odjednom, jednim nepromišljenim skokom se desi to da sve to je oduzeto i da mora da se nauči na neki drugi život, da se ostatak života provede u kolicima. To je jako težak period i ko to uspe da preboli, da ne poklone duhom, da ne gleda u plafon i da kuka nad sudbinom, onda taj uspe. Ako ne, onda je u problemu.
A kaži mi, jesi odmah potom došao da živiš u domu, kako si se odlučio da dođeš? Ne, nisam, ja sam imao jedno jako teško detinjstvo, bio sam iz siromašne sam porodice, živio sam sa bakom koja je umeđu vremenu umrla. Nakon izlaska iz počeo ratni period, znači 90-a, 91-a, 92-a, rehabilitacioni centar u Slankamenu je dobio status vojne bolnice, svi koji nismo ranjenici su morali da odu. Ja sam otišao kod tetke da živim u Homolje. Ja u šali kad odem kod tetke, i sad ovih dana treba da idem, znam da kaže mene je rodila tetka, ja idem kući. Kad idem kući, ja idem kod tetke, jer ja svoju kuću nemam, kuću sam dao državi da budem smešten u neku ustanovu. Evo, ovo je jedina ustanova tad bila, sad ima nešto slično u Doljevcu kod Niša, gde je kombinacija doma za stare i osoba sa invaliditetom, ali ja sam ovde, ja se ne žalim. Beogradska modna jesen definitivno je počela, upravo gledate kako su trendove za predstojeću sezonu jesen-zima u slučaju ženske mode interpretirale kreatorke modne kuće Mona, Ana Leković, Kristina Gajić i Marina Korać. One su akcenat stavile na kvalitetne tkanine i kožu, ali i na raskoš kolorita dragog kamenja, koji je jedan od dominantnih trendova ove sezone. Mi ovde žive osobe koje imaju raznovrsne probleme. Da li se dešava da neko krizira, da su ljudi depresivni? Da li se osjeća loše raspoloženje neki put u domu? Pa, osjeća se nekad loše raspoloženje, ali to nije generalno da može da se... Suština tog udruženja stanara doma koje funkcioniše ovde je bila da svako ko ima neka interesovanja da mu na neki način omogući da se angažuje da bi lakše podneo sve to. Teško zvuči kad nekom je prvi put kažete ko ne zna, živim u domu invalida, oni misle da je to dolina suza, dolina plača, onda kad dođu ovde, kad vide smeh, šalu, radost, igru, prosto se iznenade pozitivno, prvo što razmislite, dosta mi svojih problema, još da idem u dom da gledam njihove jadikovke, ovde svega ima osim jadikovke. Ima pojedinačnih slučajeva, svi mi padnem u depresiju kasnije ili pre, manje ili više, ali generalno nema ljudi koji su, ono da kažemo, se predali. Bore se jer kad vide druge, onda im je to stimulan za borbu. Dobro, Željko, drago mi je što vidim da ti ovde lepo živiš u domu i da to doživljavaš kao svoju kuću, a još je i lepše što si sada olimpijski pobednik i država se pobrinula za tvoje prihode do kraja života, je li tako, kao i kod drugih vrhunskih sportista? Jeste, to je u Srbiji zakonom izjednačeno, znači nagrade su za zlato, srebro i bronzu na paralimpijskim igrama je isto kao i u redovnom sportu. I dobijate neku vrstu mesečne plate sada, je li tako? Ne moramo reći kolika je. 40. godine, pa može da se kaže, to su tri prosječna lična dohotka za osvojenu zlatnu medalju na paralimpijskim igram. Eto, hvala Bogu, isplatio se trud i sada ne moraš da brineš o svojoj egzistenciji. Ja moram da kažem da si sada se kvalifikovao da budeš, Boga mi, jedan od poželjnijih neženja. I eto, želim ti da se uskoro zaljubiš i da i na tom planu budeš ostvaren. Hvala. Pošto znam da si mi rekao da trenutno nemaš devojku. Željko, još jednom uz sve čestitke za osvojeno olimpijsko zlato na paraolimpijskim igrama, za sam kraj razgovora, ono što pitam i druge goste, a to je recept za srećan život. Živjeti punim plućima, gledati napred, ne gledati u plafon i moliti Boga da padne nešto s neba i ne kukati nad sudbinom, nego raditi, boriti se, takmičiti se i sa sobom i sa drugima.